Zlatni septembar, mesec podrške deci oboleloj od malignih bolesti, biće obeležen i u Pirotu. Na trgu Pirotskih ratnika ispred Doma kulture, u subotu od 11 sati biće organizovani prigodni programi za decu, kao i prodajna izložba radova učenika dve Pirotske osnovne škole. Cilj je bio da probudimo solidarnost i empatiju kod naših najmlađih, tako da je tema ovih radova bila solidarnost, podrška, empatija sa njihovim vršnjacima koji su oboleli od malignih bolesti. Tako da je centar događaja prodajna izložba, ali smo se potrudili da organizujemo i taj prigodan program. Tako da možete da vidite tog dana nastup hora Osnovne škole Sveti Sava, zatim imat ćemo recitacije učenika Osnovne škole Sveti Sava, plesni nastup Fortune, to je baletska škola, takođe i zabavu za najmlađe. Nurdor nastoji da ulaganjima u hemato-onkološko odeljenje u Srbiji stvori bolje uslove za negu i lečenje dece obolele od raka. Važan aspekt njihovog delovanja predstavlja i pružanje psihosocijalne pomoći i podrške roditeljima i deci. Ističu da je zajedničkim snagama mnogo toga postignuto za poslednjih 20 godina i pozivaju građane da nastave da im pomažu u njihovoj misiji. Nurdorove akcije su tu da senzibilišemo javnost sa kojim se sve to problemima suočavaju deca koja su obola od malignih bolesti i njihovi roditelji, kao i na koji način oni mogu da pruže pomoć i podršku. Tako da pomoć i podrška može da se pruži kroz volontiranje i kroz donacije. Istakla bih da sada kada smo organizovali ovaj Zlatni septembar, direktor osnovne škole Sveti Sava je izašao u susret i postavili smo donatorske kutije u, njihovim, u njihovoj školi. Poziv i ostalim školama. Tako je, poziv i ostalim školama ako su zainteresovani da mi se jave i da postavimo i tamo donatorske kutije. I naravno može da se pošalje SMS sa brojem 2 na 11.50, cena je 200 dinara. Uz podršku Nurdora izgrađeno je novo hematonkološko odeljenje u Nišu i renovirano odeljenje u Kragujevcu, a predstoji rekonstrukcija odeljenja u Institutu Vojvodine i Univerzitetskoj dečoj bolnici u Tiršovoj kroz projekat Bolnica po meri deteta.